Ćao. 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 Ćao, drugari, ćao Davide, Aleksandra, pozdrav imate od nas. Evo, malo smo se skupili, jedva smo se skupili u nekom manjem broju, pošto možemo da se pohvatamo. Nešto se, verovatno tehnički problemi, sačekat ćemo malo. Kao da je Ljuba napravila neki spoj kad je prišla. Gledamo sledeći prilog. Ćao Davide, Aleksandra, pozdrav imate od nas. Evo, malo smo se skupili, jedva smo se skupili u nekom manjem broju, pošto možemo da se pohvatamo svi. Magdalena spava, sa njom ću ti jedan mali mikro napraviti. Aleksandra, da vidiš, da se malo raspoložiš, da budeš malo srećnija, nasmejanija. Davide, okej si, mada si bio bolji malo na početku, ali dobro, to potom. Navijamo za vas, podržavamo vas svakako i pratimo i želimo da budete topo. Isn't it awesome? Merry Christmas and Happy New Year from America. Sretno godine, sve najbolje. Ćao, drugari, volimo vas puno i podržavamo, a Aleksandra, moram da ti popravim tu nadogradnju, Davide, moram da to šišam, nije ti dobra frizura, volimo vas puno. Hvali ti, hvali ti naše šišanje, hvali ti naš salon, naš salon. Da. Imate pozdrave i podršku od vaše armije, vaše porodice. Sreća nova, ćao. Ćao. David, jedna porodična čestitka. Pa da, ovako vidi, nisu svi na broj, vidim dole su kod babe, tu su mi moji, još su moji tu iz Amerike, tako da veliki pozdrav za njih. Nadam se su dobro, pošto vidim da su još ostali, da sve okej. Okay. Ali eto, fali mi samo tu, eto, nema Mungosa. I Suzana. Suzana, dobro, oni su verovatno ovaj... Dobro, mama kaže, jedva smo se skupili, verovatno, ne mogu ni svi da budu tu. Sestra, verovatno, isto, zato što ona ne voli da bude deo ovaj... Šta ćemo za frizure, šta kaže? Pa ne znam šta će Aleksandra, eto to je, da, to je tako, to je inače ovaj frizurka. Ako je to najveći problem, mi smo sreći, jel' tako? Da, tako da, eto, veliki pozdrav sve njih i toliko, ništa, ja sam se isključio skroz, ja jedva čekam sutra njih da vidim. Ovo ti je baka bio na klipu, jel' tako? Baka, da, to su dole, da, oni su kod babete, inače. Eto, ja jedva čekam sutra da ih vidim, sve to. Sanjao sam već da sam kući, ja sam isključen, iskreno već vidim sebe kući, sanjam. Sanjao sam u sobi, ali da mi Miki digo roletne, to mi je. Tad sam se i probudio bio inače. Kako ti digo roletne? Pa ne, kao spavao sam u sobi i roletne su mi se podigle, ti si bio na prozoru. Šta sam te pitao? Pa ništa, sam se onako ti provirio. Šta ovo svi me sanjaju jebem ti? Tako da, eto. Još neko ali, naravno, raspoložili su me jako i drago mi je što... Živi su zdravi, lepi, nasmejani. Aleksandra, želiš i ti da prokomentariš? Pa, neće ništa. I tebi su se obratili svi. Neće ništa da prokomentarišem. Ovim putem bih pozdravila sve i rekla bi da nam mnogo nedostaju. Naročito bih pozdravila Davidovu mamu i baku i tetku i sve bih pozdravila i Bisu i puno nam nedostajete. I mogli ste da budete malo rečitiji, ali opet puno mi je drago što smo ih videli i hvala im na tome što se seti da nam pošalju klip i ovo je naše što je predivno. Milane, hvala. Hvala. Hvala ujedno svim porodicama koji su snimili klipove za sve vas. Biće tu još mnogo, siguran sam, i smeha i